Ćao svima! Danas ću snimati novi video. Pokazat ću vam šta sam sve kupila za noć veštica. Prvo što imam, to je ovaj nos. Vidite kako je strašan. Ima veliku bubuljicu, a vidite moju kapu. Vidite je. Ovdje ima mali pauk. I sad ću da pokažem šta drugo još imam. Imam ovu paučinu. I sad ćemo da je otvorimo. A ova paučina ima paukove. Ovo su dve paučine. Samo otvore. Ajde. Samo ovo raširi. Hopa, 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 hopa. I stavim jednog pauka. I... Pauči ćemo staviti sa strane. Ima ovaj mali pauk. A sad ćemo pokažem nešto još što imam. Imam ove lepe minđuše. Vidite ih. Ovo nam su na kosture. Vidite. I sad ćemo pokazati ovu masku. Vidite. Imam ovu kapu. Imam još i ovu kapu. Imam još ovu kapu. I ovo je uši s lepom mišom. To je krilom. I jači. I sad ću vam pokazati ovu strašnu masku. A sad ću vam pokazati ovu periku. Da, ovo je perika. Ovako se ovo stavlja na glavu. Ovako. Piju. Ubijali. Ču. Vidite, ovo je perika. A sad ću vam pokazati moj kostim. Mislim da svi prepoznate šta je ovo. Ovo je kostur. I to je sve. Pratite moj kanal, stavite lajkove. Ćao svima!